U 15. kolu Viner Štediša Super Lige u Staroj Pazovi sutra nas očekuje derbi između Jedinstva i NIS Spartaka i Subotice. Biće to duel dve ekipe koje postižu odlične rezultate ove sezone. Jedinstvo je u posljednje dve utakmice zabeležilo ubedljive pobjede protiv Železničara i u Užicu, a ekipa iz Subotice je prošle nedelje očitala lekciju šampionu Srbije Vizuri na Novom Beogradu. Međutim, bez obzira na dobru igru ekipe trenera Radovana Dabića protiv Vizure i što respektuje tim NIS Spartaka, trener je Jedinstvo Jovo Caković je optimista pred sutrašnji derbi i veruje u pobedu svojih devojaka. Što se tiče same utakmice s Spartakom, kažem, zadovoljstvo mi je da treniramo dobro. Trenirali smo dobro prošlu nedelju i to je pokazalo rezultat u Užicu. I mi smo išli i u Užice na spavanje, uradili smo ozbiljno, smo imali pristupi, pokazalo rezultat. Trenirali smo ove nedelje, ova dva dana prethodna, ponovnik utarak dobro i nadam se ćemo tako nastaviti i do subote. I ja iskreno kažem, verujemo u dobar rezultat, verujemo u tradiciju, jer posljednjih par sezona, posljednje, ja kažem, dve sezone, ovo je treća sezona, mi imamo jako, jako dobar bilans i dobru tradiciju u mečevima protiv ekipe Spartaka. U suštini, što kažu, leže nam, pobeđivali smo im, pobeđivali smo ih i nadam se da će i ovog puta tako bude. Ne očekuje nas, naravno, laka utakmica. To će sigurno biti jedna ozbiljna utakmica, sigurno utakmica moramo imati jedan ozbiljan pristup od početka do kraja, ali ja verujem, iskreno vam kažem, u dobar odnos i u dobar rezultat i u pobedu. Ono što raduje trenera Jedinstva je da sve igračice vredno treniraju, da su sve zdrave i orne za derbi. Inače, pobednik ovog meča steći će velike šanse da na kraju prvog dela prvenstva bude treći na tabeli pred nastupe u play-offu. Uz to, pobednik će steći i neophodno samopouzdanje pred finalni turnir Kupa Srbije koji će se igrati narednog vikenda u Staroj Pazovi. Iako ima još dosta do finala, u Jedinstvu da kako razmišljaju o tim utakmicama i meču sa Crvenom zvezdom, ističe trener Caković. Pripremamo se naravno i nadam se da ćemo budemo pravi ta dva dana. Ne treba podceniti ekipu Crvene zvezde, to jeste ekipa koja je godine za razliku ona ne briljira u našoj ligi, ali to je ekipa uvijek za respekt, ekipa koja uvijek ima krajnje domete, krajnje ciljeve i od njih se zahteva da nešto osvoje uvijek svake godine, ali ja isto verujem u moju ekipu i ja mislim da je došlo i vreme da i mi polako nešto osvojimo, ja kažem u ovom klubu nešto ozbiljnije, pa ja kažem kada jednom to uradimo, onda će to ide kasnije mnogo tečnije, mnogo lakše i kad se naviknemo na dobar rezultat, kad se naviknemo, onda će nam biti lakše narednih sezona. Sutrašnji derbi u Staroj Pazovi će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova.